A sada i uživo idemo do Brisela i našeg reportera Ognjena Zorića. Ognjene, čuli smo Petkovića. Šta je još poznato o današnjim razgovorima i šta možemo očekivati u narednim danima s obzirom na to da je rečeno da delegacije ostaju u Briselu? Vidjet ćemo šta se može očekivati pre svega u narednim satima. Aleksandar Vučić je negde pre obraćanja Petra Petkovića koje smo upravo čuli napustio zgradu Evropske unije ovde u Briselu, ali je i dalje u gradu i dalje postoji mogućnost da se vrati i da nastavi razgovore. Nije jasno da li je premijer Kosova Albin Kurti otišao ili je i dalje i on ovde u zgradi, ali bi veoma uskoro u ovim trenucima trebalo da se obrati šef evropske diplomatije Josep Borelj i tada bi stvari trebalo da budu jasnije da li će se i kada razgovori nastaviti. Iz ovoga što je rekao Petar Petković, ne čujemo da je nekakav dogovor postignut, iako su evropske diplomate u ove razgovore ušle sa velikim očekivanjima. Kad kažem velika, mislim da velika u smislu da se postigne bilo kakav dogovor koji bi uticao na to da se aktuelne tenzije smanje, da se zaoštrena retorika relaksira, kako bi 1. septembar koji nam predstoji za kada Kosovo namerava da uvede obavezu korišćenja kosovskih registarskih tablica i za Srbe i za sve stanovnike Kosova, kao i ulazno-izlazna dokumenta za državljane Srbije koje dolaze na Kosovo, ne bi bio sličan 31. julu kada su izbile visoke tenzije, kada su Srbi blokirali puteve, oglasili sirene za uzbunu. Na to upozorava i NATO koji kaže da ima 4000 trupa raspoređenih na Kosovu i da neće dozvoliti bilo kakvo narušavanje bezbednosti. I upravo to, obezbeđivanje mira i stabilnosti, bilo je u fokusu ovih razgovora i svi su se nadali da će to biti minimalni rezultat, rezultat koji će omogućiti miran nastavak, da kažem, razgovora o normalizaciji odnosa i svemu onome što stoji na putu postizanja dogovora Srbije i Kosova posle 11 godina pregovaranja. Dakle, nakon današnjih nekih 5 sati razgovora, ukupno 4 bilateralna i 2 trilateralna susreta, Aleksandar Vučić je otišao iz zgrade Evropske unije, premijer Kosova. Ne znamo da li je otišao ili je i dalje ovde u zgradi, da li vodi razgovor, ali ono što čekamo jeste obraćanje Josepa Borelja, šefa evropske diplomatije i domaćina ovih razgovora. Puno ti hvala, Ognjene. Svakako to i dalje pratimo. Bio je to Ognjen Zorić, uživo iz Brisela.